Dobro večer. Evropa nas hoće, ali ne ovakve. Mi u ovakvu Evropu i pod ovakvim uslovima ne želimo, a ono što bismo mi želeli odavno nikog drugog ne zanima, niti je realno, a tiče se isključivo Kosova. O drugim životnim stvarima se mnogo manje priča, ali se i te kako osjećaju. To bi ukratko bio bilans sadašnjeg odnosa Srbije sa Evropskom unijom, u kojem svi znaju sve, a rade samo ono što im je u dugoročnom interesu. Samo što je Evropi jasno kako će stvari na našem kontinentu izgledati narednih godina i kuda će se i u čemu sve prostirati sve gušća zavesa. A Srbija se kocka jer je uverena da ima i sredstava i vremena i prostora za igre na sreću koja je prevrtljiva. Građani dotle sve više prevrću svoje novčanike i to će kad tad morati da postane prioritet i za neke odluke vlasti. Mada, znamo i sećamo se kako izgleda kad se vlast vodi nebeskim prioritetima, mimo naroda i sveta, i sećamo se kako smo tada prošli. Počeo je Dnevnik.